Mama me nazvala i pune oči suza. Ja kažem, šta je bilo? Kaže, pa ništa, sine, tata me rasplako. Rekao, što te rasplako tata? Šta se desilo, ste se svađali? Ne. Eto, video je nešto na internetu kako neki ljudi šetaju unučiće i onda je... I onda se rasplako što ona nema još uvek svoje unuče, a kao ima, ne znam, 62-3 godine. I tako je tužno pogledao u mamu i rekao, Jasna, mi još uvek nemamo unučiće. Ja kažem, i ti mene sad zoveš da mene rasplačeš i da mi kažeš, i što ja sad rekao, majko, da radim? Pa nije što, sine, samo ti kažem, bilo mi ga žao. Ja kažem, pa mislim, i meni je žao. I meni je žao, ali ne može se to na silu. To kad se desi, desi se, jel tako? Da, ali...